Desu i familijo, dobrodošli u još jedan video i danas ćemo da probamo Farming Simulator 23 na mobilnom telefonu. Znate da ja ne igram baš nešto mobilne igre, ali igrali smo Farming 20 pa ćemo sad igrati i 23 da vidimo kakav je. Ako želite kojim slučajem da napravimo neki mini serijal s ovim, obavezno ostavite like, roknite subscribe i uključite sve notifikacije. Napišite mi u komentarima da želim ili tako nešto, da znam da li želite da nastavimo sa ovim kao serijalom na mobilnom, da se malo sprdamo i tako to možda ubacim neki modu ako skontam kako. Sponzor ovoga videa je Match Masters. A šta je to Match Masters, verovatno se pitate. E pa, Match Masters vam je PvP match 3 igra. A šta to znači? Znači morate da spojite 3 ista oblika boja i da osvojite što više poena, to jest imate više poena od vašeg protivnika. A tu također imate i boostere koji vam pomažu u igri sa raznim mogućnostima. Također možete igrati i sa prijateljima, porodicom i da napravite vaš tim. A naravno možete da igrate i online protiv drugih ljudi, da skupljate trofeje i tako osvajate nove boostere i igrate naravno protiv boljih igrača. Tako da samo igru možete da skinete putem linka u deskripciji ili putem QR koda koji se nalazi ovdje. I dođite da igramo zajedno, da vidim ko je bolji, ja ili vi. Hvala još jednom Match Mastersu na sponzorisanju ovoga videa, a vi skinite igru da vidimo ko je bolji. Pošto koristim ovaj Farming Simulator 23, ali Netflix edition, pošto imam preko Netflixa besplatno, nemam pojma, rekao ajde da vidim kakav je. Tako da ovdje nema modova, ne znam da li u običnoj verziji ima, ali ušao sam samo da istestiram da vidim kako će da mi radi igra i radi perfektno, ono sve na full. Tako da evo imamo dve mape. Ovo, ja ću ući u ovu Ember Stone, šta god da je. I dosta se brzo, da kažem, učitava. Pretpostavljam da već imam i traktore i ono sve na početku. Bar ja mislim, nisam tačno siguran. Ne treba mi tutorial, okej. I kao što možete vidite, prilično lepo izgleda igrica. Čini mi se da izgleda dosta lepše od 20-ke. Dosta jasnije, doduše nema ni onaj bug sa senkama što sam imao u 20-ci. Kada pojačam grafiku, onda mi štekaju senke. Sada je sve, ja mislim, na max, ako se ne varam. Sad ćemo da vidimo. Settings, graphics very high, da. Sve je na max, tako da lepo radi, lepo izgleda. Imamo dva ova Massey Ferguson traktora. Ne znam koji je ovo, šta je ovo. 3670, jesu isti, a? Jesu. Pa gledaj, gledaj, možda se vidi i kao motor kroz ovo nešto malo kao. Dobro, lepo, lepo, lepo. Ajde vidimo što imamo sve od vozila. Znači imamo dva ova Masseya, imamo Topliner Deutz Farm. Ajde vidimo unutra kako izgleda. Okej, okej. Malo ove senke samo su loše, ali dobro. Ne može sve da bude perfektno, možda i to opet zbog snimanja, pa možda je to neki bug jednostavno u engine-u. Ali ovako lepo izgleda, mislim za mobilnu igricu, vrata, ovo je bomba. Ajde vidimo dalje. Znači imamo još jedan, aha, sam me vratio ovaj. Imamo jednog John Deere-a. Lepo izgleda i John Deere. Jako lepo izgleda, iskreno. Pogotovo za mobilnu igru. Ovo izgleda bomba, brate. Iskreno, mnogo, mnogo daleko bolje izgleda od 20-ke. Ajde vidimo unutra. Okej, vidio se tu malo poligone, ali dobro je. Okej. Što bi se reklo, sasvim korektno. Imamo ovamo i klimu. Lepo, lepo, lepo. Ajde vidimo šta još imamo od traktora. Okej, to je to. Znači imamo dva ova i John Deere i ovaj Topliner. Ajmo sa John Deerom malo da kultiviramo ovo ovdje. Ko je ovo, šta je ovo, nemam pojma. Kako se to beše sad ovdje? Je li to već nakačeno? Samo uključim, je li tako? I krenemo napred. Okej, ubre, malo ovo brzo. Ajmo ovako. Je li će sam da ide? Aha, sam ide ako stavim na najjače. Dobro. Ide poprilično pravo, malo ćemo otići u levo. Okej, dosta mi je čudno da igram ovako, ali onaj koji nema, da kažemo, neki jak komp ili nema playku ili nešto, brate, mislim, nije ovo loše, ono, šta ja znam. Sad podignemo ovo, e, sad se treba krenuti, druže. Ala, dobro, kada malo uđeš u štos, mislim da ovo može, ono, poprilično fluidno da ide. Doduše ja za mobilne igre sam ono teški duduk, ali bože moj, nisu svi. Evo ga, ajmo sada da spustimo opet dole, opala, i možemo da unajmimo i radnika, da nam ovo odradi, tako. Vadi, vadi pare, kuću da napravim. Samo radi majstore, da vidimo tekstura. Tekstura je očajna, što se toga tiče, ali okej, it's okej, it's okej, kaže needs plowing, haha, važi, važi, sad ću da ti orem, evo trčim. A ja nemam neku kuću kao mi našu, i znaš što me nervira, što ne mogu da trčim, mogu samo skačem, znaš ne može da se trči, to je malo bez veze iskreno, ali je dobro, šta je ovdje, ima mapa kao neze, okej, lepo su uradili, e, imamo kokoške, a, šta piše ovdje, ja mogu da kliknem na što, you can buy, sell, poultry here, pa kako, chickens,
Aha, ovdje možemo da kupujemo stvari. Dobro. Ovo je poprilično, da kažemo, isto koji ovaj u 20-ci, čini mi se. Duše, 20-ka je bila, pa da, kod 19-ica, da. Pa da, a 23-ka kod 22-ika. Može li ovako kupuješ, a? Aha, okej. Okay. A kako se kupuju kokoške? Ovdje možemo da vidimo i vehicles. Aha, ovdje su i priključci isto. Dobro. Ovdje propostavljam da možeš da spavaš. Da. Aha, vidiš, ovdje dole izađe ovaj štiklir. Aha. Ajde da kupimo par čikinica. Sve na maksa. Evo, za 1000 nek ide život. 19 čikina, yes baby. Evo, kupit ćemo i još dva ova majmuna. I još 6. A zapravo nećemo, pošto će se razmnožavati svakako. Da ima kako napreduje radnik. Dobro, fino, fino. Da imamo neku prodavnicu ili nešto. Da vidimo kolika je mapa. Može da se vidi kao kolika je mapa. Jeste. Znači imamo 3 njive na početku. To je iskreno dosta. Imamo gore par njiva, imamo dole par njiva. Sad ne znam, jel može ovo da se igra multiplayer? Ako može multiplayer da se igra, to je bilo baš dobro, iskreno. A ako ne može, onda je to malo shit, ali dobro. Ovako malo da chillaš, sprdaš se, je okej. Okay. Mislim, brate, za mobilnu igru, pa ja kad sam bio klinac, buraz, znaš te šta sam ja igrao? Pa ja igrao, bre, one zmice sam igrao na Nokia i one... crvenu lopticu, brate, skače negdje na neke planine. Ovo je druže, druga dimenzija. Šta je ovo ovdje? A, Bills palec, aha, dobro. A ovdje? Store Bell palec, dobro. Gdje nam je sejačic? Čekaj, zapravo, jel imamo da nešto vršimo možda? Ovaj radi. Aha, tu nam je ovaj. Čekaj da vidimo. Ja, može to da se vidi ovdje kao? Ko je status? Aha, što ovo kao nije završeno, ne razumem. Lol, ajmo. Lagana čaprica. Ovo je bilo dobro da imaš kao neki volan za telefon. Pretpostavljam da ima nešto. Da viš, ovo kao nije gotovo do kraja. O, prvi put vidim u životu u farmingu. Mnogo čudno, iskreno, ali dobro. Aha, s ove strane moramo. Sve mislim da ovdje moram da dajem gaz, ali zapravo je sad ovdje desne strane. Okej, sad otkačemo ovo. Jel tako? Da. I onda moram pazim. Ne, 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 ne. Če zgaziš, bre. Da li može da se izgazi, a? Ajde vidimo. Ne može. Ne može, ne može. Ajmo lagano ovo da zakačimo. Op, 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 op. Samo zakači. Ma. Ovo je prelagano. Ali je kontrola mnogo teška, brale. Kontrola mi je baš zeznut. Čekaj, stani, stani! Ne znaš ko te juri. Mogu ovo kako da odzumiram. To, batu. Brate, gled ti mobilne igre, ej. Ovo prosto ne veruješ, brate. Aha, vidiš kako i dole, s gore, automatski ovaj unfold. To se otvori bunker i to. Ma da, lagana čuprica. Još da ima multiplayer, to bi baš bilo dobro, iskreno. A ovako, o, šta ja znam. Zanimljivo je, možda bi sa modovima bilo još zanimljivo ovako kada playiš negdje ili kad si na nekom putovanju ili nešto. Ono, da ubiješ vrijeme, okej. Okay. Ali, mnogo, mnogo je veliki minus to što nema, da kažemo, što nema multiplayer. To je baš veliki minus po meni. Ako stvarno nema, ako ima... onda super. Onda je ovo very nice igrica, da kažemo, za telefon. Sasvim solidno, braću. Naravno, vidi se da ne može to da priđe kompjuteru. Ali, kako su izgledale mobilne igre pre, ovo je bome veliki korak, brate. Vidjet ćemo kako će izgledati ovaj novi. Vjerojatno će se zvati Farming 24 ili možda 26. Nemam pojma ni ja. Ne znam, ni oni sami više, ja mislim. Vidite kako to izgleda, pa nema, perfekcija, bat. Op, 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 op. Čekaj, čekaj, stani, stani. Završimo bar ovaj ovdje deo. Nismo toke njubareve. Op, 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 op. Ma da, lagana čapri. Malo ja samo da se naviknem na ove kontrole, onda sam lagan, buraz. Op, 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 op. Jesmo sve pokupili? Mislim da jesmo. Da, da, da. Laganica. Laganica, keškulica. Znači, da kažemo, taj deo smo rješili. Ajmo da ga otkačemo ovdje. A gledaj što je ovo pao mrak. Ali otkačilo ovo nije. Aha, mora ovako. Dobro. Ovo još nije posao završio. Kakav doc. A ja završio ovu nju. Dobro, duše. Šta je bilo? Skoro ništa, brate, ovdje. Op, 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 op. Jel samo zakači, a? Ne, moraš ti. Okej. Okay. Ovo je već malo zeznuti, ali dobro, nije to toliko teško. Op, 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 op. Sviđa mi se, da kažemo, osvjetljenje za mobilnu igru. Ovo je next level. Gdje nam je bio? Ovdje nam je bio, ako se ne varam. Kombajn, to je to. Kako sam ga vratio, e. O, nema. Doktorski. Imamo malo, da kažemo, ove šajnice u njemu. To je trebamo da iskipamo. Ali imamo prvo da spavamo. Mnogo me nervira što nemam da trčim. Možda dva put kliknem ili nešto. Možda ovako. Ma kaki. Ako vi znate, napišite u komentarima, znači, kako se trči. Ako ne možeš da se trči, onda baš malo njesr. Okej, evo, spavamo. Kao malo glupo, brate. Kao slika se promeni, ali nije kao na kompjuteru da je real time.
Da. Nisu volumetric, nego su fejkovi. Ali dobro, it's ok. Malo se gubi imerzija, ali dobro je. Nije strašno. Je li završio radnik? Još radi. Druže, ovaj radi 6 godina. Gde sad ovo kipam? Je li ovdje možda, a? You can buy seeds, nije ovdje. Možda ovdje? Čekaj, se vratimo nazad. Ne. Pa, gdje je onda? Aha, evo ga vamo. Ja sam ćorav čovječ. Aha, vidiš sam ovo kipa. Dosta nekako brže sve ide. Zanimljivo. Idemo da ga vratimo tamo gdje je bio. Takoc. Možemo i ovo da spojimo. To je to. Okej, iskreno, da kažemo 1 do 10 dao bi neku solidnu osmicu. S obzirom da je mobilna igra, naravno nema stvari kao igra na kompjuteru. Ali, poprilično dosta stvari može da se radi onako da se ubije vrijeme i to. Još da ima, da kažemo, multiplayer, to je bilo zaista bomba. A što se tiče grafike, mislim, nema se šta reći, brate. Ovo je, da kažemo, daleko impresionije nego bilo koja druga igra koju sam ja igrao do sad. Verovatno imaju bolje igre, to jest igre koje izgledaju lepše sad. Ali, pogledajte, mislim, zaista ne možeš ti nešto tu mnogo da tražiš još. S obzirom da je mobilna igra, ono. Tako da, very nice. Pišite mi da li želite još ovoga. Ja ću da odem da save-am, to jest samo se save-a, mogu da ugasim. I to je to u principu. Nadam se da ste mi uživali u klipu. Ostavite like, ostavite subscribe, roknite sve notifikacije. Pišite mi dole u komentarima da li želite još ovoga. A mi se vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Imate jedan veliki pozdrav!